Ej, o matriš, brgle u ove. Ej, kak se zove vepar s tri noge? Kak? Nepar. To si se sjetio sad kad sam vepar jedan. Daj, kjezu, djebi čovjek. Gle koju sam pjenicu postigel, ej. Točno za kapućinu. Jebo ti. E, kaj god popijem, popišemo pičku. Jesi to i vama događa? Kizo, di ćeš? Kratiš ti joj, da si normalno. Kaj, kaj radim ovo? Gledam, jel ti mama kaj za doručak ustala? Daj, daj. Kaj sjereš ti? Pa probudit ćeš nekog. Kaj ću probudit? Kaj si ti naša strana? Nemoj to pati, ma da ovdje pičku, ma stavi si ovdje. Kaj si ti naša strana? Zoki, kaj je bila? Si živ? Zoki? Ha? Kaj, kaj si problem? Pičku materinu, evo, to da. Ribu, jebem ti mater alkoholičarsku da ti jebem, pa kaj radiš jebati? Odrašaj pičku. Jebem ti mater pijano, kak možeš rigat po cesti, je? Piše tam dole, kumam zvala policiju! Pa puši kurac, kurvo stara, je. Dobro, odjebi drolje, glupa, je. Dobro, kisa, daj, češ, ajmo na cugu negdje, daj. Kaj mi je stara naša strat, jebem ti mater, je. Zihire ne dojebam. Da, a treba krpat, tu je, jebem ti mater. To jebe mater komunjarsku, to. Kaš me komunjare, kaj ti briješ, kakve komunjare? Komunjare jebam ja mater, kaj je tebe strah pička ti mater. Ma daj ne seri. Kaj, kao nisu komunjare, jebem ti mater. Kakve komunjare, češ? Pa kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdo srpska, a, kaj te strah? Kaj je? Ajde, kaj je? Ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebe vam, vada. Kaj je? Ajde, naravno! Kurac, kizo, jebote, ono! Proviću za te, kaš jeba, naravno! Kurac, pičko, divamo! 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 Kurac, pičko, divamo! Divamo, kaže! Ajmo cijeli sve, divo! Ajmo cijeli sve, divamo! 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 Daj zlato, jedi još god cijeli tanjuk pijel. Nemre više mama, stvarno. Molim te. Daj, pusti ga. Da je gladan, jeo bi, da nije ne bi. On će morat sam sad malo početi odlučivati, jel? Ali zadovoljna sam, nije primašao. Imamo još i gibanicu. Ne mogu više mama, stvarno ništa. Sine, sad ćeš se sam malo morat okrenuti, jel? Marinko, pusti ga, tek je došao. Pa šta tek je došao? Treba to upati dok je vrijeme. Što misliš da će mene Mari čekat? Što misliš da njega samo čekaju? Taj čovjek upravlja o milijunima eura dnevno. Kje ste se obogatili? Ma to ti je jedan tatin prijatelj, znaš. Jako sposoban čovjek. Da, sposoban. Kupio je cijelu željezaru. Dajem ti da sposoban. Ček, kaj ću ja raditi u željezari? On će naći posao, ne brini. Gle, oni su ti prijatelji još iz školskih dana, iz Budaševa, onda je tata njega nazvao. Najveći poduzetnik iz tog kraja, među 50 u Hrvatskoj, jel? Pročitao sam u novinama. Veliki igrač, a? Evo, sine, možete se okrenuti. Ako se ne okreneš ti, okrenut će se neko drugi. Snađi se druže, ne? Šta snađi se druže? I on to mene zajebava. Ma ne, treba svakako otići k tom Mariću, biti on još voljan. Ti je slobodno? Ne. Jer znaš kako su vremena, sad svako gleda da zgrabi neki dinar. Što ti je? Pa možeš i ti jebe. Dobro, mogu. Ali Mariko, ti stvarno njemu ne daš da jede na miru. Ovaj razgovor smo trebali odavno imati. Da smo ga imali prije, do ovoga ne bi došlo. Dekno ste sad. Bilo pa prošlo i gotovo. Ti znaš koliko treba čekat kod Marića na razgovor? Po 3 mjeseca. I onda ih još i ne primi. Ali ne bi trebalo biti problema. Filip ima fakultet, tako da... Dobro, 2 godine, mama. Što mi pusti ti? Fakultet je fakultet, ne?
Dok ti nije bilo da znaš kakav sam krasan goblen napravila. Evo. Da ti ga pokažem. Može. Evo da popušim samo, ha? Daš mi da ti. Filipe, čoveče, pa dugo te nije bilo. Bog, da, evo, danas sam došao. Jel da je doma? Ma sad će da je, no kad sam te ono zadnji put video? Kad ono beše? Ma bio sam malo van, u Španjolskoj sam bio. U Španiji si bio? Jo, lepa je Španija, lepa. A tek Španki je. Ajde, uđi, bre, popit ćemo kafu. Kad da je dolazi? Ma šta te, bre, briga, kad će Klipan da dođe? Ajde. Popit ćemo kafu. Ma nema, sve okej, okay, doći ću ja kasnije. Ma šta pričaš, bre, popit ćemo rakiju, ajde, sedi, sedi ko čovjek. Evo, de. Ćemo do grada? Daj, kaj ti je, evo te, kaj ću tamo? O, da vidiš napredak, jevi ga, kuješ. Viš kak je Hrvatska napredovala. Zagreb, Toronto, evo te. Moram posao naći, jebem ti mater, stari me jebem. Lako se tebi zajebavati, evo te, tebi je stari, ono. Posao? Da, posao, kaj, kaj je tu čudno, kaj, kaj briješ, da ja ne vrem naći posao. Ne, nisam ništa rekao, kaj, kaj, daj se, nemoj se ljutiti, jeba. Nisam znao da si u toj fazi, jeba. Čudim ipak, a? Ne, neću, ne. Ne? Ne. Al pivu ne mrem odbit, evo, jeba. Aha, idemo na pivu. Može, može. Kaj ste čarape u Španjolskoj uboje? Joj, daj, odi u kurac, dejo, jebate. Jel idemo na pivu ili kaj? Idemo, idemo na pivu. Pusti pese, neka grizu, imamo alkoholnu krizu. Dinamo, Zagreb. Ha? Ne jebim to, stari, ne jebim to. Dinamo, Zagreb! Kaj ste i radili uopće tamo, a? Molili i drkali je. Kaj časte, ne daju pičke, a? Aj, baš mi drago da si se vratio. Kaj je bilo, stari, a? Kako ste valjda sjebali tamo? Jesu malo, jebi. Malo jesu, jebi. Je gadna u pizdu materiju. Lepa, da nam još dve pive. Ej, daj meni jedan mali ono, ako ti nije beda. Ti si na redu. Pa kad si prije zbacen, jebi. Ti se odi u pizdu materiju, ako hoće. Pa jesi rekao da sam na redu. Ti si na redu za rundu platit, ne za meni strelicu razjebaj.
Še veri bilo glupo, evo te ja gledamo kad no, ti bilo glupo da bacaš dva put za redom u pičku, pa gledaj koja je staza jebote, no ti bilo... Ne, pa ne sedi. E, ajde, molim te, kao šatro ti nije drago, evo. Daj ti meni reći kak je prošli Dinamo, evo. Kaj je Dinamo? Gdje pa je li dobro, ne? Koga u pičku? Rijeku, ne? Pa jebem ti mater, pijano, daj začepi gubicu, s Rijekom igramo sutra, evo. Nemoj jebati, evo. Kje sam pomešao dane, evo. Pa pomešao s ti moj kurac. Idi u pičku, mater. Pizu. Bilo fiksa. Ideš u kurac, evo te. Pa gle ga, e! Ti si pidru pička, ti materina, e! Pa gle ga! Jebem ti materina, gledam ti si ti si, pa kad si došao? Danas je. Pa nemoj me jebat, pa daj glas. Pa je. Milice! Gle, kako si zeblja, jebate! Dobro zgledaš. Aj, friend! Da, da, da! Kaj, jesi jebao kaj Španjolke? Jebote, ja bi pol Španjolske pojebalo. Pa, kurat, pička, djemo! Ti ne sedi. Dobro, da, kej. Zgodna, daj još jednu rundu i nek bude gladna, jebem ti macer, kronersku, pred mi je došao, e. Ne smijem piti ljudi, jezim. Pa ne smiješ moj kurac, ne smiješ, ne smiješ, ne smiješ. Jebo jedna pivica, pa ne budi niš, ne. Ma, sti, poga čovječ usro se, evo te stari ga je stisao da morate odnaći. Kaj buš delao, jebo, e pa ima tu frajer, kaj je delao na trafik, ide za šo bio gazdu, znam. Idemo na depo sutra. Pa ne idem nikad doma. Pa daj, mater. Dobro, daj, jebo, Miša, skuži ti Srbina, jebo. Da te ne znam, točno bi ti glavu s pajserom razvalo. Dok je se, ja sam Srbim pa ne mogu ići na fekom kremu. Aj, ne jebi. Ajde, seri, jebem ti mater, stoji ti Dinamo šal ko kravi sedlo. Ja. Ko kravi sedlo, di si tu skopol krpa jebi. Dobar, stije, pao, kje si ti, kje ti jebate, sve pet jebate. Da te neko takne jebote, oči bi mu skopalo, ono sam tako. Kje smrti mi jebate, tu? Kje smrti, ono, pa mrtav je, ne? Kako misliš mrtav? Jebi ga, dečki, ja sam rekao, pivica je okej, okay, ali ne i ta sranja. Niš ga, kaj, nema veze s njim. Ja, pazi foru, jebote. Znali smo ga mrtvi, ne, a sad je truli. Ja, šuti. Kaj, dobro, hvala. Za mrtvog, a? Za mrtvog, priznamo matera, narkomanska. Živi li za mrtvog? Učujem poruku građanima Hrvatske da su okrećući leđa ekstremizmu iz prošlosti dobrodošli u Evropu. Vidim da je odluka hrvatskog naroda jedna od najboljih za 21. stoljeća. Čuješ, tada? Čekaj, samo. Vidiš kako nas promatraju kroz povećalo? E, a sad kad dođe poljoprivreda pa brodogradilišta, ne znaju oni što je to Evropa, sinko moj. Nema tu već vrste ruke, nema. Kako možeš gledati ta sranja, tata? Sranja? Tebe sva sranja osim ići u disco klub ili ići za šank i filozofirat. Šta mi na primjer napravio da nema ljudi koji vole ta sranja? Ma samo hoću reći da su to gluposti. Ma šta su gluposti? Ja tebe nešto naučim, gospodine moj. Ti si previše fin i pametan da bi volio ta sranja. Jer sranja, na primjer, što su mene 71. izbacili iz škole zato što sam rekao da sam Hrvat. Jel to sranje? Jel sranje što su naši dečki išli u rat? Jel, samo nemoj počistiti, molim te, opet, molim te. Mislim, ti stalno pričaš kod da si ti ono ne znam šta napravio u životu. Pa i sam ja kriv što vi ne znate kuće ste sa sobom. Ma šta? Mi smo vam ovu zemlju napravili. Kaj ste kurac napravili? Ha? Pa ti sigurno nisi. I da nisam čuo više kurac u ovoj kući. Ako neko smije reći kurac, onda sam to ja. Ja sam svojim radom zaslužio reći kurac. A ti, gospodine moj, imaš još dosta govana pojest da mogu reći k od kurca. Kurac. Bravo, bravo, izvrsno. S tom se više ne može razgovarati, Filipe. Pa, normalno da se ne može razgovarati kad me stalno prekidaš. Hoću ti nešto reći, ali ti ne služaš, ti jednostavno, ma. Nisi se mako s tog trosjeda. Tata, nisi. A ti se sigurno maknuo u Španjolsku na liječenje od droge.
Krasno. To ću baš zapisati u obiteljski album. Pa to je, koliko je meni poznato, najveći inozemni uspjeh ove obitelji do sada. Dosta, dosta! Razgovor je završen. Ako se ne javiš Mariću, ne dolazi više u ovu kuću. Pa baš lijepo da smo imali ovako iskreni razgovor oca i sina. Izvolite. Idem kod gospodina Marića. Kod gospodina Zlatka Marića? Da, imam dogovoreno. Sekretarica je rekla da dođem u 10. Vama je rekla sekretarica? Da, okej. Okay. A vi ste? Filip Marcijuš. Vama nije rekla sigurno? Pa dobro, nije meni rekla da, u stvari otac je moj dogovarao i čuo se sa sekretaricom, rekla da... Samo malo. Ostanite tu, molim se. Ja sam. Marcijuš. Sa je, da. Da, sa je, kao jaska. A šta je to? Ima li ga među ovima od jutros? Nema. Dobro. Dobro. Ne, ne, ne treba, nije to. Ajde, ajde. Dobro. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Gasi to. Kako je to ponašanje? Ajde, gasi. Ušao si u stan, nisi rekao dobar dan i zdravo. Zdravo, kaj to nije komunistički pozdrav. Da, nemoj mi, molim te, filozofirat. Ma gle, tata, ja smo samo htjeli znati jesi bio kod tog Marića, kaj je bilo? Nije bio nigdje. Di je bio? Bio u birtiji s onim svojim narkomanima, eto di je bio. Nije bio, jel da si bio kod Marića? Jesam, bio sam, da. Vidiš. Je, a šta je rekao? Šta bi rekao? Pa u vezi posla klipa ne jedan. A znaš šta, pa možda da ga prvo uzme samo za pripravnički, pa poslije onda za neku ozbiljniju službu. Hm? Rekao da će se javiti. Da će se javiti, a... Da. Je li me pozdravio? Je, puno te pozdravio i... Javit će se, ne brinite. Evo, vidiš da je sve u redu. Pa naravno da je sve u redu. Kad sa čovjekom išao u školu. E, odmorio bi se malo sad, ha? Ali ručak je, Zlato. Ne mogu sad, kasnije ću. Dobro. Sredit će on tebe, ne brini. Odmori se ti samo. Milice, daj mi još jednu pivu, molim. Gdje ti je ekipa? Nemam pojma. Daj mi konjak. Tek ti je 3. Jesi jeo šta? Nisam, bar imam vremena napit se da ručka je. Jesam ti, pička ti, Martin. Evo, kukurac, krasno, sad sam ovaj ne zjebal. Ej, znaš da je magazin u petak? Kaj? Pa magazin je u petak. I? Pa idemo. Bude išla Jasna i Pero. Pa boli me, kurac, i za Jasnu, i za Peru, i za magazin. Kaj ću tamo? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Nika me ne vodiš, nigdje ne idemo. Je, okej, okay, to si skužila. I, kaj je sad? Dobro, budem išla sama. Ma nabijem te na kurac i tebe i magazin, nikam ti ne ideš, li ti jasno?
I daj mi stavi gladac. Alo, gladan sam! Kaj je to, fora neka? Ti kao protestiraš, a? Samo mi nemoj zvat onu kuću za pičke i pedere, jer ću im zima jebat mater, jel ti jasno? Jebi ga, stara. Čista psihologija. Jebem ti mater vruću. Gledajte koji kurac, kaj? Nikad kurac niste vidjeli, evo, na, na, na. Pička ti materina. Najbal si sad. Kaj gledaš koju pičku materinu? Ti nije dosta, jel? Pička ti materina, da ti pička materina. Treba. Gdje si kizova? E, krpa, bok. Kje radiš to, je? E, kušiš, ono, kurva, više ne dara džem do ono, koliko smo love tam spizdili. Aj, jesi za pivu? Kaj, pivu, ono? Ne, za cjeđenu nared, za pivu, daj, evo. A ne, piva, ono, može, baš sam još žedno. Jel, moramo prvo da kladionice i jebenu ponudu se složu. E, si stavili na Totehem, ja sam čuo da bude dobili. Koji jebeni Totehem? Totehem ne igra danas. Ja sam čuo da igra. Da, kje se nadam, treba Totehem, ja. To, ja bi se stavio na Totehem, ono. E, Krpa, buš stavili na Wolfsburg? Dobro, kje zvajde. Jebiš mater, imaju ovaj niz, a? Stavili bom na kemu stavili, boli ti kurac, dobro? Dobro, kje, okay, ono. Ja bi stavili na Wolfsburg, jebiš mi sve, a? Kaj, kaj gledaš? Niš, niš. I ja mislim. Daj mi za 500. Aha. Sve fikseri. Pa nisam ja ziheraš, sve fikseri, jasno. Milan imate u super ponudi. S kim igra Milan? S Tottenhamom. Daj mi to stavi. Aha. Pa kad super da si mi rekla. Imaš cugu od mene. Da, da. Na redu si. Ajmo, Kizo. E, si stavio na Wolfsburg? A? Krpa. Na Wolfsburg si stavio? Dobra mala jebote, ej. Si skužio kako sam mi dobil na spiku? Kaj, idemo sad na pivu, kaj? Ma kurac, ti mene moj slušaš kaj ja tebi govorim čoveče. Pitan ti, si skužio malo, ej. Jesam. Zihir je vidjela kako sam odjebalo ono dugačko, gdje, da mi je frajao neke počeš raditi. Čemo arenu? Koja arena, Kizo, ej. Kaj, da opet gledam onog Gabora. Idemo u grad gledat male, jebote. Kaj u gradu? Kaj, kaj u gradu? U gradu? I daj se jednom obuci, čovječe, kakva ti je to karita, strenirka? Ha, ono, sorry, Krpa, nisam znal da idemo u grad, da sam znal bi se zrihtilo. Ma sve, okej, okay, imaš pravo, trebalo sam najaviti, da sam ja najavil, bi se ti sredil. Kuž, da se ono najavilo, ono, bi se oblekal nekaj. Ono, drugo i to, ne? Ti si kreten, majke moje, jebate. Kako su dobre, ono sve bi ih jebao me pasu. Ti kad to tak buljiš, k'o da ono pičku u životu bi se vidio. Pa kad su dobre, glavu. Daj, tebi je dobra i Milka Planinci jebati. Kje bi mi ona bila, te? Lijepo gledaj ovo, molim.
U ovom jebenom gradu ono niko ništa ne radi, čoveče. Kaj ne radi, je? Pa velim ti da je dva popodne, a svi su u gradu, čoveče. Niko ništa ne radi, ne, tog vani nema. Kaj vani, ne kužim. Vani, u Evropi, kizo, jebi ga, ne? Tamo ak te neko vidi da nisi na poslu, jebo si karijeru, čoveče. Ima Kineza, Crnaca, Kuraca, Palaca, kaj rade za pol bureka dnevno. Evo, jebala te ta trenirka. Kaj fali trenirki, ne kužim, ono, kaj je? A niš, ono, zgledaš ko tri šiptara, jebi. Okej, hvala. Ne idem na fuk, kuracke. Da, na fuk, daj ne seri, molim te. Da ti nema mene, Milica bi ti bila najbolja pička kad si u životu videla. Kje, neš pojma kje sa sve ono, Karali, evo te kakve male ono, ne reš bilevi to ono, foto malo je to, ne? Kaj je foto? O, male kje se ono, slike za novinu i to, ne? Viš. Foto male. Pa jebe ti, kisa, ti nisi normalno, majke moje. Foto male. Ne, moram si pivu popit za ovo, e. Vi ste foto male, sti moje kizo, e. Ovo ti bio kurac. Ja, Lucije, znaš da ti ovo bolje sve? Da, ne. Sad si kod vaši sve. Kurac je, šta? Aha! Evo je kizo, to foto mala. A pazi od sisice, e. Al dobro, a? Pa zvekno bi bez pardona, e. Zabio ja sam, amigo. E, malo, e, pa daj po korac, je, čoče. Evo ide Bengalka, e. Molim vas, napustite teren. Ovaj teren je privatan. Usla se, glumi frajera pred malom. Ja ne znam kog bi prvo pojebal, nju ili njega, e. Ja brinem da bi nju. Jel me čujete, ej? Quiet, please. Napustite teren. Daj, stare igre, tenis, bolite kura za nas, ajde. Nemojte me provocirati. Usabili smo se, stari, sorry, nećemo više, e. Mala, je li prema tebi tak agresivan, e? Jel ti, ono, daje backhand, ono, od strane. Marino, idemo. Ke Marino, jevete. Tip se zove kone kauč za more, jevete. E, ljudi, nećemo papi govoriti. Dajde, man, napustite teren. Kaj je, Ivanišević, ha? Kaj je? Usrali si se? Nisam se usrao, ajde van. Kizo, jebi ga, moramo van. Kurec, jevete, tek smo došli. Pazi da ja tebe ne bi zadal sad penisa, jebote. Na travi je. A, jebem ti mater. Moćemo li dobiti još dve pire, molim se? Dobro, neće. Frendovi iz rata, ne, keksi, zombi, je. Bili smo skupu, sta druge, pa kaj je, a? Jesi krizo. Jesi, ovo je moj frend iz Sparta Krpa, e, jebeni igrač, legenda, e. Sto druga, a? Ja, malo smo plivali po kupu. Da, djebi, e. Plivali pet godina, stari. Stari, ja sam cijelu Slavoniju i Bosnu prošel jebat. Tu kupu sam mogla držat sam, prema tome nemate se kaj tu kurči. Pa nemo sad pičkarli jebat. Da, moramo se skup držat tu pičku. Okej, pa svi smo Hrvati, okej, možemo mi tu dobit dve pive, kje ćeš ti, čelovi? Ne, kje ćeš ti? Stari, ne našao si te, ne ručiš pivo, dobiš pivo. Dobro, da, kje, svak zove rundu i u kurac, ne, kaj, ajmo. Nećemo zvat, ajde, ajde. Kaj si rekao, Bosna u pičku? Zlosela, jesi što za zlosela? Nisam, jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratovao dok ste vi na kupi, kaj, krave čuvali. Jeste ratovali, tam čeoče, evo, tam ste sve silovali, tam ste sve opračkali, sve ste spalili. Zato mi se Fres 300 sam vidio da je iz Bosne. Pa se povuci to jebate. No, da, je. Kada povuči? Povuci to jebate. Povuči me za karu, majmo. Dobro, dajmo popi, neka. Malo, čekaj, kaj si rekao? Puši kura. Možda ti glavu razbijem sad. Možda je dječki jedan ovo. Možda i tebi glavu razbijem, pička, matra, pederska. Ta sto druga ste onak sami pederi bili, mamo vam jebim, jeste se guzili tam. To su mi frendi. E, pa ne, nemoj, kivu jebim. Sad nemoj! Nemoj, meni niko rundu zvan, mamo ti jebe! A, pičku materno, zvanju policiju! Kaj ti jaučiš koji kurac, napravila sam u besplatnim facelifting, jebe ti, kurac! Krpa, jebe te šuja, e! A odi u pičku materno, pa ne, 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 ti mater, znao sam da me neke sjebalo, jebe ti mater, ne me se normalno poširat po gradu, ne miš pivu, miru, popit, kizo, jebali te frendova, jebe! Da, nemoj ga, ne, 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 nemoj ga, jebo!
Te ono, keks ono, paket, sorry, jebati. Kizu, kurcu si. Odi u kurac, zombi. Hrpa! Jebe peko! U četničkom gradu, ono, još su komunjere na vlasti. Znači, bi našli jedan primarskog četnika, kada je da više jedan stop kukuš. E, ne, sad ovaj peder ne ulazi tamo, ako me pipa majku u pedersku ovu pičku, e. Posle koga išao izdrkati, e. Znaš, kaj bi mu ja, e. E, kaj ste dobili čuli, carski rez krpa, e. Pa nije, neki cigiš me ono s bocom potegnuli, evo te, niš, opa. Pa gle, počeli neke srat o Bosni. Gle, koji je kina paca? Počeli neke srat o Bosni, a kina špineć, reci mi pacu. E, najgore, ovaj mi rekao pacu, ali ne mreš mi to govorit, e. Čekaj! Tebe mi majka! E, e, e! Pusti čovjeka! Nije, ali rekli je da bude, imali nekih problema. Jokica, moraš pitati da ti plate ako si radio. Ja sam ti već rekla, ne vreš tak da ti ne plate, ja novcih nemam. Kaj misliš da živimo na lepe oči? Pa nema, sve bu okej. Okay. Samo da njem platiju pa ovdje, onda i vam nama donesem ovce, ne. Ok, bingo. Da mi se ne dodaje večer na gledim koji neće. Sveću doma i vama, na ovom ajzmenim paketu. Ok, ima neki film. A, fino, staze zločina ima. Kaj to ona kaj istražuju DNA? Ne, to ti ona ženskica kaj uči za agenta. Si ti jel? Ne, idem na tekmu, ne. Tekmu je danas. Ja sam ti već rekla kaj mislim o tome, ja nemam ponavljala. Pa dobro, daj, kaj ti je pa. I stari je navijala. Za Dinamo i ja navijam za Dinamo, kaj to je normalno, ne? Je, pa mu je Dinamo dao povišicu penzije. To kaj ti navijaš, sina moj, to ti niko ni hvala ne bu rekao. Okay. Daj mi dodaj jastog. Kaj, buš ovaj crveni? Žuti, žuti mi je dobar za kiču. Evo. Davorkinog sina su tak spretukli, ali na mrtvo ime. Znaš kaj su joj rekli, da je sin u bolnici. Hoćeš da je meni tako jel? Ne, kaj, ništa ti ne brini, ne? Ovo, mislim, pa ja kao prvo, ono, nisam tako glup, ne? Ako drugo, mislim, pa jem u škvadru, ne, kuš. Čuj, ima kaj sitno doma, da si zemim, ono, su kavicu, kima, ono, malo, da počastim frendove i to, ne? Neš ti kaj častit, kod tebe častit. Tvoj stari je tak častio, pa mu niko ni nas provod nije došao. Ok, sad sam mislil ono, kima, kaj da si zemim, ne? Sedviš te u kuhinji. Čuj, znaš kaj? Nemam ja sad vremena za klopu, pa ono, bum si ja zel, pa bum ga uz put maznu, ne? Tam nemaju neku gužbu upati, ja ne bi morala ići u hitno, si me čuli? Ne pa, kepa, ništa se ne brini, ne pa. Znaš kaj, idem ja sad, aj bok! Tigar? Tigar, gde si, Tigar? Hej, Tigar? Oooo, pa kaj je? Kam si ti krenul, ha? Kaj, čul si da te zove? Si došao? Bravo, mačak, pravi si. A ti idi nje, ha? Kaj, mačak, odi ti prošeći, ha? Kaj, evo Tigar, uš malo mesa, ha? Vidi. Kaj, o, Bleki,
Evo i tebi malo. Ha? Štef, drži. Kaj si ti? Kaj je Stankić? Evo i za tebe. Isi nebo, ima za sve. Kaj, ha? Vidi, a glenju. Lola, odi si. Pa kaj si se stisla tam, ha? Kaj? Kaj se bojiš, ha? Pa kak biš ti samo među svim ovim dečkima, ha? Znaš kaj, ako te neko pipne, ne, ti sam meni reci. Ja bom ga odmah strelil, znaš? Ha? Ništa ti ne brini. Ajde, ne boj se. Odi i ti malo papati, vidi. Gle, kaj sam ti donesel, ha? Je voliš pohanca? Bok, Milica. Kaj ima je? Kaj ima? Ideš na tekmu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali onaj. Ma kak imaće, ne? Ne moš sačekat da pogledam. Ne, okej. Okay. Sam mislil dok ga gledaš, ako ti nije bed, sam da mi ne stisneš, ne? Oj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater. Sad mi se onaj Pero izrigal tu i šta sad? Ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti, jer ću te Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogodit, pa znaš da ja znam pit, ne? Je, je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupno. Daj, znaš kaj, daj mi duplo ga, ono, ne? Ba da te ne jebem bez jeze dva put, ne? Oj, dečki, život će vam proć, pitat ćete se ušta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja ćete takvog, sam ločete jebal vam pas mater. Dobro, kaj, pa tekma je, ne, daj, buš i ti kavicu neke. I šta sad, zato što je tekma morate se oblokat. Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu, znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćer, jel? Da, dvije jebem ti. Dve? A, u školi su sad. To, kaj, pa, gdje su, pa, nikad ih ne vidim, ne? Šta misliš da ću i ovu prdekanu dovesti, jebem ti mater, to su fine cure. Jebem ti kaj sam oženil. Daj, Milica, dok si još tu, pa mi ga sam stisni, ne? Kizu, tekma će ti počet. Sam normalni, nemoj dupli, ne? Kuž, pa ne vjerujem, iš bez frendala, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? Pa dolazi krpa i ekipa, ono, pa s njima idem, ne? Znaš kaj je, bilo bi ujebeno, majke mi, ono, znaš kaj je, krpa je tak nabrijan, čovječe. A šta ti njih čekaš? Kepa, glepa. To su mi frendovi, pa ne vjerujem bez njih ić, ne? A ti njih čekaš? Pa fino su te frendovi zajebali. Kaj? Popili su pivo i otišli, eto kaj. Zajebali su te, čoviće. Daj, kebi me zajebali, pa krpa je rekao da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion, ono, ko ekipa, ne? E, znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebaviti. Ja sam ti lijepo rekla da su otišli, nemaš tu kaj visit. Ajde, vozi na tekme su ti. Kaj su fakat bili tu? Da, bili su. Su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neku poruku ili nekaj. Šta sam ja ovdje, jebena sekretarica, pička ti materne, sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta hoćeš od mene? Dobro, niš. Mene ste našli zajebavati, nema mater kronersku. E, znaš kje, koji kurac meni ova tu stalno dakši za vrat, jebate? Kje, sam ja neke ukrali, mislim, kje, ima nekih problema? Nema. Pa
Koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj se ja neki klošer jebate? Kaj ti misliš da bi ja tu odme neke odade? Da bom kral tu u ovoj rupi, jebem ti mater. Kaj si pravite tu, delate za dva soma kuna, pizdava materina, aj. Imate našu bonus kartu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, nema me jebat, koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je jebat? Sad si trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Da, naške, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, pun mi je kurac i vas i ovo dječana, jebate, jebam i pas, mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. Ma maršu pičku materinu kožu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usred. Jebate, kaj je ovo? Sama brda je. Ti brdovita zemlja, kaj? Ma jebe ti, mater, usred džungle smo, čoveče, usred džungle jebe. Dobar, daj smiri se, evo te, kak se izgubimo, ono, ostaćemo, pitat ćemo nekog. Kog ćemo pitat, jebo? Medveda? Koji ti je kura, čoveče, da, sve okej. Okay. Sve okej, okay, osim kje ne znamo di smo, jebote. Daj smiri se, jebote, koji ti je kura, čoveče, na sveze, ono, unosiš nervozu. Ne unosim nervozu, nego ne znamo di smo, nemaš ni kartu, ne znaš kud voziš, jebote, ono... Znam put, sve okej, okay. Daj smiri se. Kam ideš sad, jebote? Da, malo ćemo tu stati. Gle, radiš? Gledam. I kaj sad? Kaj radiš? Nemoj me jebat. Dobro, kaj se znaju? Nemoj me jebat. Malo samo, evo. Ne, ne, ne. Čekaj, tu si furo preko grani, idiote, jel? Pa dobro, pa kaj onda, evo? Ne mrem vjerovat, jebat. To ti je za probu, čovječe, kaj? Pa da, kad ćeš ono pofurat kilo, evo tak, nemaš ono ovo. Da, ali nisam znao, mogo si mi reći, idiote, jedan, jebat, majmune. Dobro, kaj, zaboravio sam. Pičku, mat, ne, ovo je previše. Ovo je previše. Dobro, aj, smiri se, budi friend, jel? I onda ćeš me voziti tako. Ha? Kaj ti ćeš voziti? Ma mater, još ću herpes dobiti ovdje u pičku, gdje sam došao i će. Deo, ej, čuješ? Čuješ? Kak zgleda taj tip opće jebot? Joj, daj u pičku. Kaj bulji onaj tip u nas, čovječe? Koji tip?
Kako je ti... Ma ide kurac tebe, pun mi kurac, ajmo dalje, čuću. Ma, čekaj, čekaj. Ma čeka mi se jebote, pun mi kurac i tebe i Bosna je muka mi od svega, čuću, idemo odavde. Ne, čekaj, plava. Šta? Plava. Kaj je plava? Kaj? Rekao si plava, plava, kaj plava jebote? Plava, trenirka, plavo, frajer. Frajer ima ovo. Pozdra, šta ima? Ej. Ej, ti si Dejan, nekog Dejana traži. Ne, on je Dejan. Ja sam Filip. Šta je njemu, šta se ubio ovako? Nije. Ma ne, to je ono od vožnje. Da. Dugo smo vozili i to ono slabo podnosi vožnje. To. Vožnje? Ma da, mislim sve je okej, nema frke. Šta imamo za Zagreb? Pa, ono, ništa specijalno. Ono, sve je okej. Guzili se šta? Da, guzi se. To je dobro. Uzmi to što gledaš, jebo, mati, jer svoj. Da. Pa za te izme? Da, ma naravno neće. Ja sigurno mi je. Sve okej. Okay. Vi, momci, sve znate? Sve znamo, ne Afriken. Ja bi sad s vama kafu popio, ali ne mogu, šef me čeka. Znate kako je? Ma da. Osoj, da. Onda sret. Pa, hvala. Gdje što je zajebati? Ma ne, nema frke, nikakve sve pod kontrolom. Nema još beda. Sra, piču. Ti kaj sad jebote? Kaj to sam tak i kaj sad jebote? Valjda, nema pojma. Valjda. Kurac, ne ujebim. To ta. Ma ne. Čekaj, tu smo, znam da smo tu, ne. E, brijem da bi tu trebali desno, da. Da, idemo odavde u pičku materinu, koji kurac? Daj si smiri, čovječe, pa trebam se javiti tetki, evo. Stara bi me ubila da se ne javim, čovječe. Eno mi tetke, tu smo, e. Ma super. Idemo da se zadržavamo, okej? Okay? Ne brini. Tetka! Filipe! Srce teški nosuze! Pičko, mandre. Moj mladiću, lako je u Zagrebu. Ovdje ljudi žive jedni od drugih. A to je drugo... Pa, to vjerujem. Aj, Boga ti, nemoj opet o politici. Šta se ti miješaš? Jel ja pričam sad sa momcima, jel tako? Tako je, tetak, tako je. Ja njih više ne mogu smislit. Koga? Muslimane. Tiše, brane, tiše. Osim Reufa, sa njim radim, jebi ga, on je dobar čovjek. Ja, ne moš reći, ja ih nekako, osim Omeraginice, Jusuf Pasićevih i ovog našeg Hadžibegovića, znaš, nekako ih... Ono sve po loju smrdi, brate. Ma i ja, ajde, ali mali Enver Mirzas, dobri dečki. Ma koji Enver? Onaj, ba, futbol što igram sa njim. Dobar. Evo, i doktor Fuad, jes musliman, a opet stručnjak, ne moš reći. Ma ne kažem ja, ima među njima dobrih ljudi, samo rat jebi ga, šta nam je to trebalo, jebaj ga. Aj, brane, Boga ti ugnjavi, dečka, s tim. Jedite malo, ajde. Uh-huh. Ajde. Hoćemo. A sine, što ti ne jedeš? No. Ma on ti je na dijeti, tetka. A to nije zdravo, jedi malo, jedi. Ne mogu stvarno, muka mi malo od puta vožnje. A prespavat ćete noćas kod nas, jel de? Pa ne možete taki umorni napad. Ne, žurimo se, moram u Zagrebu onaj kredit. Ma pusti sad kredit, dajmo, ne prespavat ćemo, tetka, obavezno. Eto, uzet ćeš one dvije vreće krompira za majku i oca. Šteta da proklije. Aha, krompir. Ma znaš što, imam mali problem, krcati smo. Znaš, auto nam je krcat, bili smo sad u Sarajevu, ne, i kupili smo ovu skijašku opremu. I auto je pun, tako da mislio sam, ako bi mogli vi. Tako i tako, za par dana dolazite u Zagreb, ili tako?
Pa mislim, ako bi mogli, imate karavanu. Pa, ponijet ćemo mi, ja šta nego ponijet. Ma ja sam to već pripremila davno. Čim sam čula da ćeš doći. Ponijet ćemo mi, jel de? A šta njega gnjavi s tim krompirom? Ponijet ćemo mi, jebo, i vreću i krompir. Ajde, dečki, popijte vi malo. A evo je Reof, ajde, ulazi, ulazi, šta stojiš tu? Čim te nisam znao da goste imate. Reko, Zoro, poljevač da ti vratim sam. Mogu ovdje spustiti? Može, baš sjedi. A reko, red je malo i komšiluk obič. Ovo ti je moj nećak, njegov drug. Filip, Reuf, Hadžić, drago mi. Drago mi. Reuf. Da. Oni su ti iz Zagreba došli. Iz Zagreba? Sad došli iz Zagreba. Evo sad, momci, stigli vidjeti tetku i tetka. Sad ćemo roštilj pripraviti. Joj, pa ne trebaš se gnjaviti, tetak. Ne treba stvarno nikakav roštilj. Ni govora, gotova stvar. Zagreb, to je ozbiljan grad. To je meni Zoro Evropa, brate. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, jel tako? To je meni Brane. Pravo, ali pravo prosperitetan grad. Boje, Reufe, da je pameti, tako bi u nas bilo. Ali svak poteže na svoju stranu. A jebi ga, šta ćeš, tako je. Ja, gospodine, često idem u Zagreb. Ja baš često idem u Zagreb. Ja vozim građevinski materijal za ovog vijeku našeg privatnika. Vi njega ne znate. A jeste vi baš ono... Iz grada Zagreba, nije... Da, baš iz... Aj, nemojte opet o politici, ko Boga vas molim. A nije Zoro politika, samo pitam. Imao sam jednog jarana, ja u vojsci, u onoj vojsci, Titovoj, Nenad Bujanović, iz Zagreba, bio crn. Radio u pošti, tačno u centru grada, imao mladež ovde, baš onako u pečatu, možda ste ga znali. Da, Bujanović, ne. Bujanović, jesno. Pa ne znam nikakvog Bujanovića. Deo, možda ti znaš neki Bujanović. Ne znam nikakvog. Rudo mu otac bio šef prodaje u Krašu. Ja te ne upita kako majka i otac. Šta ono ocu bi sa Čirom? Da, ali sada je dobro. Sad je dobro, hvala Bogu. Ma, glavno je da smo mi živi i zdravi. Jel' tako, momci? Tako. Ajde, razdravlje. Jes mi drago da sam upoznao momke iz Zagreba. Ma, to je čudo grad. Kažem ti, Zoro, čudo grad, Zagreb, mislim, bio sam nekoliko puta, svi gradovi na jednu stranu, Zagreb na drugu. Pa šta ćeš ti, tamo imaš i Dinamo, i Zološki vrt, i Velesajam, i tramvaje. Mislim, stvarno, ono, adekvatan grad za živiti. Ja sad mogu u Zagrebu živiti. Evo, sad, kad me neko poslao u Zagreb, rekao, Zagreb, može. Ajde. Ajde, na zdravlje. Živjelim. Da sad kad nema nikog u pičku materiju. Ba ono, radni je dan kaj. Da stavljamo se okrenut ovdje. Daj vozi, kaj briješ jedan. Vozi ću. Ću i njega, ajmo se vratiti. Onda uopće ne bi bili sumnji. Trebali smo to bacit negdje. Žao, evo ti, kaj bi onda? Kaj vidiš da je pusto, jebote, nema... Pusto, kaj briješ joj, čekaj. Nije to dobro, star. Ma daj, šuti ću. Čekaj, misliš da su svi navrli da idu u Bosansku Gradišku? Evo, pa nema. Dobar dan. Dobar dan. Dokumente, molim. Čekajte. To su. Sada. Kak je sparno, ono. Mogu se misliti kak je vama ovdje cijeli dan. Što je tebe boli kurac kako je meni? Stan tu sa strane. A zašto što nešto nije u redu? Na meni je da ja odlučim. Stane sa strane. Daj se smiri, kje se nerviraš, čovječ. Pazi da ne bi bilo pizdarija tu. Ti si tu stavio u pičku, materi. S krumpirima, evo. Kako im krupirima, kad pričaš ti im? Bosanski. Pička ti, materna, jebot, pas mater, ono. Kako si se usrao, kurac, jebot. Da, ono, kurac, jebot, ono, fakat, no. Znaš kako ću ti sranje smjestiti, pička ti materi, jebot. E, bio si gripko krpa, čoveče, jebot, e. Ko krpa, je. Usro si se, ko krpa, jebot. Jebem ti, mater. Kako mi jebo, frajeru, mater, sad ću ja iz auta. Dokument, bam je. A si snimio pandura jebote, ono čovječe. Bulldog face jebote. Tenkre jebote. Tenkre jebote. Kad tebe boli kurec, ono kak je meni jebote. Ajdi u pičku materinu, nekulturnu jebote. Bahat bio, pička.
Stani sa strane, momak. Da, da, Sikir je bio, se skužio, točno je ono kao. Da, ali se snumio, popizdili su ono, znamo da imate. Di je, jebe ti, mater. Koji kreteni, kako su zazujali, čovječe. Debilo. Nemaju pojma kaj je snašlo, buraz jevate, krompiri, buraz, misli smo im pomfri, je. Suka, evo to. Jebeno, mate! Gde ste? Došli? Kad se? Znali da se? Jebem ti, mater, srpsko, cigansko, aj siđi dole! Uju, pišku, mater, jeba se mogu na skurte! To je neki tip puška, su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebem, postale derpe, ajde siđi dole, jebe! Zavisi tipa, jebe ti, majke, proljeva vodu. Da, da, ono ima kapicu sve, koji je spremljeno. Sad je najebo zikre. Kaj se vas dvojice smijete, jebe, mater, narkomansko, e? Pa treba tu jednom riješit stvari više, da pokažem ovoj bageri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej, ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličko ustaško. samo malo, kom ti jebeš mater katoličko? Njemu, kao, ono, možda nije četnik, da, možda je da, naš koji. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličko, ti jasno? Da. Pa zajebancija, evo. Zezus. Zezo, nije to zajebancija, jebe ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac krpa? Pa da, pa zeza se krpa. Ti šuti, jebe ti mater. Njemoj stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojica sumnjivim. Kaj je kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kej, Kizo ti isto sumnjivim. Jebe, Kizo je bilo u ratu dok ste vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličko. Daj, ću ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsik i jeba tvoju mater. Sad puši se kurac. Oj, kurac, krpa, jebo te, deo je to čoveče, deo, jebo te, kaj ti je. Ako tu neko jebal mater katoličko, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebe. Sad ćeš me nabiti, jebote, kakvi ono, kakvi četnici, kakvi Srbi. Kaj, kakvi, pitao bi ja tebe, kakvi Srbi, da nisam bil u ratu, jebem ti gono na Damasku. Zakim sad ne odemo negdje ono na cugu, ne? Pa da. Prvo nek mi se ispriča. Ega, Da mi se ideš ispričat na oltar domovine. Koji ti kurac krpa, evo te. Imaš mi poljubit oltar domovine, govno jedno, drugi raško. Na Medvedgrad. Idemo na Medvedgrad. Jebem ti, mate, čeder, slavim urju. E, Kizo, jebem, e, ak mi se zrigaš po auto, ubiću te. Kep, sam se malo... Aj, evo ti, krpa čovječe, kaj ovakak voziš, ja ću se zrigat, majke mi mile. Dobro, daj, di je to, mislim, stvarno. Jebem, majmune bi vas sad naređe tu sve ostavili, jebem. Tu je u kurac, kaj ne vidite vatru, e. Koju vatru? Ti vatru vidiš u pičku, man, vatru domovine, evo. Ke, evo. Tamo je plamen, jer kje ne vidite. Jebim ti, matere. Sve me nekako prođe ono, kuš iznutra, jebim ti, matere. Ajmo tu da si kleko. Kek? Ovo ti je oltar domovine, pizdo. Klekni i ljubi. Daj krpoluci, jebati, kaj ti znaš. Daj krpa, kaj radi, Kizo. Kaj, misliš da se zajebavam? Da, poljubi kamen, deo, evo te viš da jebe, krpa, ej. Ček, stani, ne kuži, kaj sad da kleknem i da ljubim kaj, ne kuži. Pa spomenik majmune srpski, narkomanski, jebeli ti mater. Kaj kamen? Nego kaj, to je spomenik, pička ti mater na pederska. Kaj, vi četnici, to ne kužite? Dobro, a ko je kamen? Mislim, ima ih više, ono, tako da ne znam. Nema mi se pravi pametan. Da, ljubi bilo koji kamen deo jebati. Dobro, ček, stani, ne, ček, neću bilo koji jebi ga, kojiš. Uću onaj koji je, ono, najviše za domovinu. Evo, ovo je tu, kojiš. Oj! Tu neke piše, evo. Jo. Ajmo, ljubi pička! Dobro, evo. Ma toj! Pička, la materina, ne bolje, više niko jebal u ovom Zagrebu! To, majstre, evo te vidiš da nije bilo teško, evo te, tako? Tvoje zdravlje, evo te, o, majte ti. Evo, stari, noške, moramo neke poduzeti ili odjebati odavde.
Kako to miš poduzeti neke? Ne, nemam pojma. E, ima neko vatre. Kaj koji kurac radiš tu? Kaj si ti moraš napit svako večer. Jel to opet seraš? Ha? Kaj ti svako večer moram gledati. Ljubote, fakat sam pretolerantan. I ti znaš da ja danas nisam imala s čim ići u dućanu? Kaj? Jebote, ne mreš to radit svako večer. Pogle ovo, niš. Jebote, od kad te čekam u pičku? Evo ti, pa si sam kuhaj, sam si peri, kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Kaj smo rekli? Pitan? Kaj, misliš da se bojim, uopće se ne bojim? Kaj smo rekli? Pusti me, zvat ću policiju! Kaj ćeš? Policija! Pička ti matira, ti ćeš mi policiju! Pijete ti matira, usta! Bezobrazna, pička li ti materi? Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater? Suse, opet celu noć nismo mogli spat, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral nevom, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. Ovo je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak, sram vas more bit, tata bi vam mogel bit. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Drugi put ja mu zvat policiju, ja to više toleriral nevom! Berete se tu po cijelu noć, sam Bog zna kaj delate. Prav za prav, dobro, ja znam kaj vi delate. Ja to više trpim, ne bum! Možete ti da ja tebi dođem tam, jeli? Ajde, dođi, dođi, kaj, misliš? Misliš da se bojim napadu? Ne bojite se! Urak jedan! Prostak jedan! Aj, dođi! Aj, bježiš, koj kurac! Aj, bježiš, koj kurac! Evo ti ga! Ja sam neka kurac, pička ti, mater, čilava. Ti pička! Ti boš meni travu kosila. Kaj? Možda te otvoram doktoru u pičku. Jel? Možda te otvoram jebenom doktoru. Alo, zadnji put te pitam. Kaj? Da, ne, hoću, neću. Ne, predovac. I kakav je ovo nered? Koja je ovo pička mile matere? Žut je kukurac, jebate. Daj, spavaj. Kaj, Kizo, kaj si na cedevitu prešao, jebate? Ajmo, buđenje! Isuse, Bože, snimu kukurac. Daj, pogledaj kako se napuhao. Kizo, hej. Kizo, gledaj ovo, za tebe. Čuješ, voće je da imaš, Kizo. Kaj mi jebe, kaj se ne probudi sad? Kizo! Evo se, Kizo! E, kaj se događa s ovim tu? A ja nisam ovlaštena za davanje bilo kakvih informacija. Strpite se da dođe doktor. Šta, vi ste mu rodbina? Da, ja sam u bratić. Žao mi je. O jebo me pas, ako mi ikad više dođe me. Mi dođemo, on spava, gledaj, boli ga kurace. Kizo! Treba mi još omačinu zvijekom sada. Kristina! Samo sekundu da završim ovaj doktor. Vizite van. Šta je ovo? Rekao sam da to neću tolerirati. Ja se ispričavam, ali ako bi nam mogli dati bilo kakvu informaciju, ona, da znamo bilo šta, mislim. Frenda mi je, ne znam... Frenda, vi ne znate čitati. Kad su pustite? 16 do 17. Sad je 15.00. Molim, ajmo. Da te neko pitao koliko je sati pička ti materina. Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajmo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti materina. Dobro, reći ću vam. Zato ste tako bezobrazni. Ne, seri, slušam, kaj je? Kod alkoholnog hepatitisa letalitet je visok. O jebo mi pas, mašta pičko. Šta želite da vam kažem? Samo reci kaj mu je u pizdu materinu. Nažalost,
Gospodin neće doživjeti jutro. Pak izo jedan ti mater. Doktor. Kizo. Daj, Kizo, ej. Ma daj, sere, evo te, kaj neće da čekati jutro. Sere bez veze. Mislim da to nije sravo, evo te. Kizo, daj. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška policija je tijekom rutinskog pregleda kod bosanskog državljanina Reufa H. pronašla kilogram heroina skrivenog u vreći s krumpirima. Reufa tvrdi da pronađena droga nije njegova i da za nju nije znao. Kako je prilikom uhićenja Reufa pružao otpor, policija je bila prisiljena upotrijebiti sredstva prisile, prilikom čega je bosanski građanin zadobio lakše tjelesne ozljede i medicinska pomoć mu je pružena u Staroj Gradiški. Istražni postupak je u tijeku. Au, pičku mater. Edeo, ja sam. Di si? Si gledao vijesti? Sranje, stari. E, sranje. Totalno sranje će već. Ma... E, jebote, evo mi staraca ovoga, ne mogu sad pričat. Ajde, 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 dođi u arenu, tamo ću ti sve reći. Samo dođi u arenu, ajde. Bog, mama. Bog, mama. Ču, daj mi reci, je li bio onaj gospodin Reuf? Zora je javila da nam je po njemu poslao krumpir. A, Reuf? Ne, nije niko bio, ne, nije. Jeste jeo? Jesu. Pitaš ga je li jeo? Taj ne zna, frižider otvori. Ovo je nevjerojatno, stalno nešto poskupljuje. Pa ja ti velim da idemo do Sesveta, ali ti... A ko bu platil benzin? On. Gdje? I? Kaj i? Kaj i, evo te, dikuš, kaj sam napravio? Kaj sam ja napravio? Pizda ti matem, da mene nije bilo, da ja nisam uvalio ono Reufu, sad bi ti služio 10 godina lepo glave, ne on, jebote. Ja skupa s vama, pizda. No, a kaj, ovak ću dobiti jebote 10 metaka u bulji. Joj, daj, molim te. Šta je, daj, molim te, čovječe, pa ti znaš koja je to ekipa? Stari, mi danas moramo nabaviti lovu. Mi njima danas moramo dati lovu. Dojdi. Dobro, okej. Okay. Nabavit ćemo lovu. Da ćemo im lovu. Možemo. Možemo, kurac, jeba, kaj može, kaj na Milicu? Iz blage ne zvali, ne kušim, kaj, ta starog pitam da bi posao. Pa pitaj starog, kaj. Odi u pičku, mater, kaj, koliko nam traja, 10 milijara, ne znam, milijun kuna. Možda može dići kredit. Koje su to fora, kaj, tebi ovo za jebancija, ono, ti uopće nije... Kaj da radim, jebote, da plaćam u pičku, mater. Mogu se ubiti, jeba. Sve jedno mi. Sve jedno ti, kurac, čovječe, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to meni priča, hoću te ja bacit u Savu. Milice, da nam još dve pive, molim te. Jebat, za sve nismo ročeni u Švedskoj ko sinovi doktora. Brin da bi tamo zajebali. Gle, koliko je sati, ovo kretena još nema. Ja? Aha. Pitam, di ti je tvoj narkomanski frendi? Kasno, nisam vas starije, evo, kaj vidiš.
Ma ne, ne, jebe, ako dođe za 5 minuta, boli mi kurac, idemo. Kakav još? Si ti u roko pičkati, mati? Nisam se u roko, čeće, pivo sam. Pa pička mi, mati, na koji kurac ja radim s vama, jebem ti, mati, trebao sam vas davno odjebati. Pička vam, mati, ne znam, te si ni guzicu obrisat govna jedan narkomanska. Kaj ti vidiš, kako govna, kaj je? Pio si u roko, si pička. Nisam se u roko, a stari jebote, pivo sam popio, velim ti, a? Ne, ovaj nas je zajebao, 100% nas je zajebao, zajebao se. Daj, doće sad. A doće kurac, idemo na jebe ga. Diži guzicu, ajde, idemo. Čemu panika, je? Dođi, sin. Tu stani. Na, primi. Au, pičku, mate. Uzmi ga, pička ti, mater, nemoj ti glavu razbijem sad. Dobro. Kaj ga držiš, koji kurac, premi ga u džep, jebem ti, mater, na komansku, e. Gle, sad mi se moraš totalno koncentrirat. Moraš gledat cijelo vreme, levo, desno. Ono, konstantno motriš, ali ti jasno? Da tebi bilo kaj jasno, kaj ja tebi govorim sad? Ma je, čovjek, gledam lijevo, desno, ono, koncentrirano. Gle, ako vidiš slučajno, muri da dolazi. Ako vidiš jebenu muriju... Odmah ti javim, e. Normalno da mi odmah javiš jeben ti, mater blesavu. Nisi valjda mislim zbrisat. Daj krpa, kaj biješ, ja ću, daj. Ako vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš Sava, Sava. Ako vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš centar, centar, jel ti jasno? Ajde da vidim kak ti jasno, ajde. Ako Murija dolazi od tam, onda vičem Sava, krpa, Sava, Sava. Koji krpa je? Pa ti kaj, koji krpa? Nemeš vikat krpa, jer bi onda znali ko sam. Vičeš samo Sava, Sava. Ako dolazi iz centra, vičeš centra, centra. Dobro. Vičem s kim ja radim. Dobro. Ali koncentriraj se sad i tu stoji. Nemoj stajat ko kurac, jebote, daj malo ono, izgledaš ko gluha svinja, gledaj na sat, kao mala ti sat treba doć, ono... Da, super, to je super. I nema me zajebat. Ne, gledam na sat, kao... ti mater narkomansko. Kaj je bilo, buraz? A u pičku Sava, krpa, Sava. Idem ti mater. Ne želim stajati, da, ne
stati, ne želim misliti. Moram naći izlaz iz mraka, moram naći radost na sreću. Ne želim stajati, ne želim misliti.